Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo linearnu nehomogenu diferencijalnu jednačinu drugog reda. Opšte rešenje ovako linearne nehomogene diferencijalne jednačine drugog reda se dobija tako što prvo nađemo njena homogena rešenja, odnosno rešimo prvo ovu jednačinu kao homogenu, a kasnije dobijemo i partikularna rešenja i na kraju ih saberemo. Ajmo prvo da dobijemo ova homogena rešenja, znači ta homogena rešenja možemo da dobijemo tako što posmatramo ovu jednačinu kao homogenu, dakle napišemo da je y sekundum minus y prim jednako nuli, znači da je desna strana jednaka nuli, onda nađemo karakteristični polinom, to će biti lambda na kvadrat minus lambda da je jednako nuli, možemo zajedničko da izvučemo lambda ispred zagrade, u zagradi će ostati lambda minus 1 da je jednako nuli, dakle prvo rešenje će biti da je lambda jednako nuli, a drugo rešenje je da je lambda minus 1 jednako nuli, odnosno da je lambda jednako 1 ovo minus 1 kad prebacimo sa desne strane postaje plus 1. Dobili smo ova dva rešenja i kako bi izgledalo homogeno rešenje, znači za ovu ovde vrednost bi bilo jednako konstanta puta e na lambda 1x, a ovo drugo će biti druga konstanta, recimo c2 puta e na lambda 2x. Znači to homogeno rešenje će nam biti c1 puta, umesto lambda pišemo nulu, znači bit će e na 0x plus c2 e na 1x. Odnosno to je dalje jednako e na nulti, to je 1, znači bit će c1 puta 1, odnosno samo c1 plus c2 puta e na x, to će biti naše homogeno rešenje. Ajmo sada da nađemo i partikularno rešenje. Partikularno rešenje dobijamo tako što gledamo ovu desnu stranu ovde. Znači ovde sa desne strane imamo nešto što je oblika, neki konstantan koeficijent, u ovom slučaju dvojka, puta e na 2x. I mi ćemo sad to uzimati da nam bude kao y. I menjat ćemo ovde. Znači, menjat ćemo u ovo y sekundu minus y prim da je jednako 2e na 2x. Znači, imat ćemo da je ovo jednako a e na 2x sekundum minus a e na 2x prvi izvod da je jednako 2e na 2x. Sad vadimo za početak prvi izvod od ovoga, znači to će biti a puta, koliko je izvod, ajde, treba će nam to svuda pa da ga nađemo negde sa strane, koliko je izvod od e na 2x, to će biti jednako e na 2x i puta izvod od 2x. A mi znamo da je izvod od 2x 2, znači to će biti 2e na 2x, znači to će biti ovo, kad ubacimo ovde umesto ovog izvoda, dvojku ću da izbacim ispred, i ovde stajem e na 2x. Znači za početak smo našli prvi izvod, pošto drugi izvod je izvod prvog izvoda, minus a izvod od ovoga. To smo takođe našli da je 2e na 2x, da je jednako 2e na 2x. Sad još da nađemo prvi izvod od ovoga, znači to će biti 2a puta, izvod od e na 2x je 2e na 2x, i imamo minus 2a e na 2x, treba da bude jednako 2e na 2x, odnosno ovde ovu dvojku i dvojku pomnožimo, to je 4a e na 2x minus 2a e na 2x da je jednako 2e na 2x, odnosno ova dva možemo da oduzmemo, dobit ćemo da je 2a e na 2x jednako 2e na 2x. Nas se zanimaju ovi koeficijenti uz e na 2x, ovde imamo sa leve strane 2a, a sa desne strane imamo ovaj koeficijent 2, znači 2 će biti jednako 2, odnosno 2 puta a je jednako 2, podelimo jednačinu sa 2, a će biti jednako 2 podeljeno sa 2, odnosno a je jednako 1. Drugim rečima, ovo partikularno rešenje koje dobijamo, znači ono će biti a puta e na 2x, a za a smo dobili da je to 1, znači bit će 1 puta e na 2x, ili samo da kažemo e na 2x. I onda naše opšte rešenje ove jednačine, kada saberemo ovo homogeno rešenje i plus ovo partikularno rešenje, znači to će biti c1 plus c2 e na x plus e na 2x.
To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.